Mi smo formirali štab za kriznu situaciju. Taj štab ima zadatak da savetodavno pomaže gradskom veću da donosi odluke u vanrednom stanju. Očekujemo uredbu vladu. Na osnovu uredbe vlade donećemo sve naše odluke koje će, verujem, biti restriktivnije od same uredbe. Pre te uredbe koju svi očekujemo, recite nam, vi ste i prethodnih dana i da li ste zapravo neke mere sprovodili? Da li se prosto radi na suzbijanju virusa? Pa iako nismo izlazili pred građane i u medije, prepuštajući da ipak vlada vodi glavnu reč, mi smo svakako sprovodili mere od prvog dana. Naši se autobusi dezinfikuju i peru svakog dana. Zaposleni u upravi su dobili instrukcije kako treba da se ponašaju i polazi se od sitnica i od sitnih detalja koji nam omogućavaju da sprečimo rizik. Danas usvajamo sve mere, protokole i način rada u vanrednom stanju. Biće pošteđeni dolaska na posao svi oni koji imaju zdravstvenih problema, koji su u godinama pred penzijom i naravno zaposleni koji nemaju kome da ostave decu na čuvanje. Minimum procesa rada će da se poštuje, kao što je to i rečeno, što je i zaključak vlade bio, pa ćemo da, verujem da tih problema koji su bili do sada, a koji su bili ne samo uzrokovani neimanjem protokola, već i ljudskom naravi, da toga više neće biti. Koliko vodimo računa o sebi, vodimo računa o drugima, smanjujemo rizik od mogućnosti zaraze, a evo, mi ćemo informisati građane Kragujevca u narednom periodu intenzivno o tome i davati savete i davati im dosta materijala koji će im pomoći da nauče savi sebe kako mogu da se ponašaju u zgradi, u kući, na poslu. Radit ćemo intenzivno sa svim onim državnim preduzećima i privatnim preduzećima koje imaju puno kontakata sa fizičkim licima u toku dana. Probat ćemo i njih da edukujemo, da propišemo mere njihovog ponašanja. Ovde mislim i na gradski prevoz, ali i na taksi vozila. Ovde mislim na sve prodavnice, maloprodajne objekte, benzinske stanice. Na tome radimo danas, da pišemo protokol i uputstvo za ponašanje. Takođe, kada je reč o penzionerima, da pomenemo i njih, pretpostavljam da u kriznom štabu takođe postoje ljudi koji će pomagati njima. Pomagaće, onima koji su sami, naravno. Pomagaće, naravno, ne samo telefonski. Organizujemo udruženje građana Crveni krst, koji će da se volonterski brinu o penzionerima, da im dostavljaju lekove, namirnice, hranu, penziju. To ćemo već da vidimo kako ćemo i šta ćemo, ali svako ima nekoga ko može da mu se nađe i da mu pomogne.